Reper je poznat po svojim ljubomornim ispadima, ali ovo je verovatno kap koja je njegovoj partnerki prelila čašu. Danas se u Beloj kući odigrala jedna zanimljiva igrica, te je tim povodom u Elitu upravo ušao voditelj Darko Tanasijević. On sa učesnicima razgovara o tome šta za njih predstavlja vernost. Nenad Aleksić dobio je reč i otkrio šta nikako ne može da oprosti u ljubavnom odnosu. Ne bih oprostio šifru na telefonu, flert i dopisivanje na telefonu, rekao je Ša. Moj telefon će imati šifru. On moj telefon može da dobije samo ako mu ja dozvolim, rekla je Miona. Automatsko poverenje. Ne bih opraštao da lajkuje drugima ljudima slike. Deluje mnogo surovo, ali imam svoje razloge, rekao je Ša. Ša doneo konačnu odluku. Ovo je jedini uslov koji Miona mora da ispuni ukoliko želi da ostane u vezi sa njim. Ona zagrmela kao nikada.